Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za SV starog 23 godine, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je u porodičnoj kući vređao majku i fizički napao oca. SV će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Prethodno su osumnjičenom izrečene i obe hitne mere o privremenom udaljenju iz stana i zabrani prilaska oštećenima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na zajedničkoj konferenciji za novinare sa predsedavajućim saveta ministara Denisom Zvizdićem da su razgovarali o podizanju trgovinske razmene dveju zemalja na 2 miliona evra, što bi bilo od velikog značaja za Bosnu i Hercegovinu i naravno za Srbiju. I mi ćemo to da radimo, rekao je Vučić i dodao da je u razgovoru bilo reči o Podrinju, odnosno kako ojačati taj deo Srbije i Bosnu i Hercegovinu infrastrukturno. Razgovarali smo i o nekim entitetskim pitanjima o kojima će se razgovarati i na entitetskom nivou, rekao je Vučić. Vučić je istakao da je zadovoljan atmosferom i razgovorima u savetu ministara BiH u Sarajevu, što je, kako je rekao, veoma važno. Nema potrebe da bilo ko od Srbije pravi bauka. Srbija je iskren prijatelj Bosne i Hercegovine, poručio je predsednik Srbije na završetku dvodnevne posete Sarajevu. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović održao je danas radni sastanak sa direktorima zdravstvenih ustanova u Vojvodini i predstavnicima opština Vrbas, Žabalj, Odžaci i Pećinci, kojima je uručio ugovor u vrednosti od 137 miliona dinara za realizaciju projekata na unapređenju uslova za lečenje pacijenata i poboljšanje uslova rada zaposlenih. Sredstva su obezbeđena na konkursu Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine. Ugovori su uručeni Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, gde je za prvu fazu izgradnje objekta za smeštaj magnetne rezonance obezbeđen 26,5 miliona dinara. Kliničkom centru Vojvodine, u kojem je za rekonstrukciju i sanaciju klinike za ortopediju obezbeđeno blizu 50 miliona dinara, i specijalnoj bolnici za plućne bolesti dr. Budislav Babić u Beloj crkvi, gde je za završetak izgradnje novog objekta bolnice namenjeno blizu 30 miliona dinara. Nedelja bezbednosti dece u saobraćaju privedena je kraju pokaznom vežbom na trgu doktora Zorana Đinđića, u kojoj je građanima predočeno kako postupati u slučaju kada se saobraćajna nezgoda dogodi. U simulaciji saobraćajne nezgode sa povređenima učestvovali su policijski službenici stanice u Staroj Pazovi, pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici, radnici Doma zdravlja i Crvenog krsta opštine Stara Pazova. Podsećamo, tokom ove nedelje u osnovnim školama održano je niz edukativnih predavanja i radionica na temu bezbednosti dece u saobraćaju, u kojoj su se najmlađi upoznali sa pravima ponašanja u saobraćaju. I iz Centra za kulturu najavljuju bogatu kulturnu jesen. U najavi su izložbe, pozorišne predstave, tradicionalne i neke nove manifestacije. Nakon letnjih projekcija, bioskop sa trga seli se u pozorišnu salu, a na repertuaru su i ovog meseca hit naslovi. Kraj meseca će u Staroj Pazovi ponovo gostovati Andrija Milošević, ovoga puta sa komedijom Zlatni lančić od bižuterije. Predstava očekuje i mališane u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi, kao i u Starim Banovcima u okviru Dečije subote. Prvi put publika je već na otvaranju likovne kolonije Kosmi kart Ljubiša Marić u Vojki mogla da vidi deo stvaralačkog opusa učesnika kolonije, jer su ove godine umetnici i doneli slike koje su izložene u holu Doma kulture. 27. koloniju otvorio je Radoje Blagojević, član opštinskog veća opštine Stara Pazova, koja je generalni pokrovitelj, a u ime organizatora učesnike i goste pozdravio je Ljuban Skopljak, predsednik Saveta mesne zajednice Vojka. Dobrodošli su u Vojku umetnicima kulturno-umetničkim programom. Poželjeli su tamburaši Ljubinka Lazića, glumac i recitator Milan Dudić i ženska pevačka grupa Sremice. 30 slikara iz svih krajeva Srbije stvaraće nova dela u Vojki do nedelje. U nedelju će u Golubincima biti održan jesenji vašar. Po četvrti put u centru sela na pijačnom prostoru biće izloženi ručni radovi, kolači i umetnički predmeti iz 20 udruženja u Sremu. Vašar počinje u 15 časova uz prigodan kulturno-zabavni program, a organizator je Udruženje žena Vesele Sremice, kao i generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. U četvrtom kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Omladince iz Novih Banovaca sutra će u Zrenjaninu igrati protiv Radničkog. Radnički će u Novoj Pazovi dočekati Mladost iz Bačkog Jarka, a Dunav će u nedelju u Starim Banovcima za rivala imati Dinamo 1945 iz Pančeva. U četvrtom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo će sutra u Staroj Pazovi igrati sa Indeksom iz Novog Sada. Sremac iz Vojke biće gost Hajduka u Divošu, a Podunavac će u nedelju u Belegišu dočekati Hajduk iz Čuruga.
Jadran će u Golubincima u nedelju u četvrtom kolu Sremske lige igrati sa Graničarom 1923 iz Adaševaca. Sve utakmice počinju u 16:30. Što se tiče vremena, sutra nas očekuje sunčano vreme, minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 25 stepeni. Tako će biti i za vikend. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite dalje uz naš program. Mi vam želimo prijatno veče.